Jeleni pa je 9. Pa Mileno u prvoga. Pa i Janjušu je 17. Kojeg Janjušu? 12. Ne. Koja je 12. Ovom čalu to 17. 17. Dušanu Radanoviću. Osmo, da? Kada je tvoj mam? To je 6. januara. Da. Pa onda Dragici rođena, ako bude bilo ovdje, 12. aprila, ovaj 15. Dan pred svetu slavu. E, daj mi ovo da vratim. Ha? Ne znam ko je, kako ne znam. Da, posle Dragicinog rođendana, Lesin rođendan, 17. april. Ajde, ja ću. Moram iskinjaš, što mi daš one čaure. Moj nini je 14. aprila, Makici 20. maja. Gotovo. Kako je to bio 20. maj, još 10 dana do kraja. Kome je 20. maja? 23. Makici? Koje su ovo aprilo? Moje sestre sin, on je majko, sam trebao da je godin dana od tebe stariji. Ovo je da je godin dana od mine, stariji.